da li su nam potrebna električna vozila. Odgovor je u svakom slučaju da, ekološki aspekt, ali druga značajna prednost je su to vozila koje imaju jako bolje performanse nego klasična vozila. Najsavremenijih, takođe ekološki prihvatljivijih automobila ima i na ulicama Pirota, poput hibridnih. Mašina sama puni bateriju, s kojom lako može u gradu da se pređe i 80-90%, znači može da se pređe uz neku rentabilnu vožnju. Kao što kaže i naš moto firme, efikasnost, sigurnost, mnogo manja emisija štetnih gasova. Za baterije kod električnih vozila pak neophodni su punjači. U Pirotu je za sada jedan. Recimo vozilo pored, isto firmino vozilo, koje kad se napuni, recimo nekih 60 km u gradu, može da pređe. Ipak punjača za ove automobile u Srbiji fali. Iz Ministarstva saobraćaja početkom godine najavljeno je da se očekuje da na putevima u državi ukupno bude 113 punjača do kraja ove, a još više do kraja 2025. godine. Mi smo izmenama i dopunama zakona o planiranju izgradnje koju su prošle godine predvideli da do kraja 2025. godine na svim pumpama na autoputu, na određen broj točilica, onih gde se toči gorivo, znači na 4, morate imati jedan elektropunjač. Dinamika postavljanja punjača, dodaje, zavisi i od tržišta. Mana električnih vozila je cena, zato u Srbiji i dalje dominiraju klasična. Vlada je usvojila uredbu o subvencionisanoj kupovini električnih automobila. Ministarstvo zaštite životne sredine za te namene izdvojilo je 170 miliona dinara. Evropsko tržište beleži učešće 14% potpuno električnih vozila, dok na našem tržištu je to reč o preko 1%. Dok kad su hibridi u pitanju, mi imamo skoro četvrtinu tržišta. Na tržištu bi uskoro mogla da budu i električna vozila Fiata. Da proizvodi u Kragujevcu električnu Pandu, znači vrlo brzo bi Fiat trebao da počne, znači u narednih verovatno godinu dana da počne da proizvodi električnu Pandu, ali kažem, još jedna značajna stvar je da stvarno imate značajne kompanije u Srbiji koje se bave proizvodnjom komponenta. To utiče i na dodatno interesovanje mladih za obrazovanje u ovoj oblasti, jer znači i nove mogućnosti za posao, rekao je Petronijević, koji je o ovoj temi govorio učenicima Pirotske tehničke škole. Performanse dometa električnih vozila su i do 500 km, razvijaju ubrzanje poput formule, postaće samovozeća, ali trenutno u scenu imaju i druge mane. Šta kad se završi životni vek baterije na vozilu, šta s njim? To su još neki problemi koji nisu rešeni i gde čak ni nauka nema konačan odgovor šta treba da se radi. Može da se kupi nova, poprilično skupa, ali ostaje pitanje i gde da se odloži prethodna. To su i novi izazovi za naučnike u ovoj oblasti koja se i dalje razvija. Pitanje je i odakle obezbediti količine energije za punjenje.